Nakon podele u Srpskoj radikalnoj stranci odbornicima novoformirane političke partije Srpske napredne stranke na osnovu odluke Okružnog suda produžen mandat. Već je od jutros na zvaničnom sajtu grada Valjeva, na drugom mestu kao druga po veličini, prvi put u Srbiji postavlja, mislim, obaveštenje da je Srpska napredna stranka ima svojih 7 odbornika. Odbornik Srpske radikalne stranke u Skupštini grada Srđan Radović pokrenuo je postupak zbog toga što Skupština grada na poslednjoj održanoj sednici nije donela odluku o prestanku mandata sedmorici bivših radikala, posle čega je žalba odbačena, kaže Dragan Popović. Mi smo takođe podneli isto žalbu Okružnom sudu, bez obzira što je ovo na neki način, što je Skupština odlučila, išlo u našu korist. Ali smo podneli žalbu sa unapred svojim ciljem da ta žalba će biti odbijena. Ali nije bio cilj da žalba se usvoji, nego smo podneli žalbu na odluku Skupštine, zašto je Skupština uzela u razmatranje dokumentaciju koja nije bila validna. Naime, Srpska radikalna stranka za 6 odbornika podnese blanko ostavke, ne popuni datum od kad važe ostavke, što zakonodavac nalaže da mora od nekog datuma. Za 7. odbornika ne podnese ostavku, nego podnese ovlašćenje koje nama da mogućnosti, vidimo da u suštini tu je napravljen veliki propust. Da su oni sklonili ovlašćenja i dali na ovlašćenje gospodinu Veranu Paniću, stranka mu daje da on može i ima pravo da podnosi ostavke. Mi smo sve to Popović smatra da našom će i u žalbom drugim pokazali gradovima u kojima su da donete odluke suprotne odluci Okružnog suda u Valjevu biti preinačene u korist Srpske napredne stranke, jer očekuje da će u međuvremenu biti dokazano falsifikovanje Šešeljevog potpisa. čak je tu bilo i naše sumnje, postoje, to će biti naknadno procesuirano, ali krivično, da potpis gospodina Vojislava Šešelja je falsifikovan. Na državnom nivou mi smo I sudija na opoziciona kraju partija vladajućoj uzeo stranci to u i ne svoje možemo se razmatranje, ujediniti, ali na našu lokalnom žalbu nivou prihvatila koalicije su moguće i podržat odbacila ćemo sve i odluke nadležnim koje su u organima interesu dostavila grada, da tvrdi potrebnu Popović. dokumentaciju imaju.